Kiše je u prethodnom periodu bilo i previše, zato ratari bojažljivo gledaju put neba, jer im sada u vreme intenzivne žetve nikako ne bi odgovarala. Upravo padavine su umanjile i rod i kvalitet, ali opet očekivanja su da će oni biti na nivou višegodišnjeg proseka. Prema prvim podacima koje smo sakupili, prinosi su na nivou očekivanog, između 3 do 8 tona po hektaru, u zavisnosti od regiona i pojedinačnih parcela. Da bi znali da li će prinosi pšenice na nivou cele zemlje biti veći od 4,5 tone po hektaru, moramo da sačekamo ipak da se žetva završi i ukoliko se nastavi lepo vreme, to bi trebalo da se desi za nekih desetak dana. Ukoliko, naravno, ne bude prekidana kišom. Rod pšenice ove godine očekujemo na nivou od oko 2,6 miliona tona. I ukoliko znamo da je za pokrivanje kompletnih domaćih potreba potrebno oko 1,5 miliona tona pšenice, to znači da će nam od ovogodišnjeg roda ostati oko 1,100 miliona tona uz prenete zalihe od 500 miliona tona, što znači da će oko 1,600 miliona tona biti dostupno za izvoz. Ono što se ne izveze ostaće na zalihama za sledeću godinu. Kada je kvalitet u pitanju i on je shodno vremenskim prilikama određen količinom padavina u prethodnom periodu, o čemu svedoče i sledeći parametri. Prema prvim analizama koje smo dobili, hektolitri su ubedljivo bolji nego prethodne godine, ali su proteini nešto niži, znači od 10 do 13% se kreću za sada, opet i to bi moglo da se promeni obzirom na to da se prvo skidaju rane sorte i lošije parcele. Ni ova godina nije bila idealna za proizvodnju pšenice. Znači, pre dve godine pšenica je proklijala usled viška vlage i zbog toga su proizvođači bili na gubitku. Zatim, prethodne godine smo u maju mesecu imali kiše svaki dan, što je uzrokovalo pojavu fuzarijuma. Tako ni ove godine nisu uslovi bili perfektni za proizvodnju i nakon suše u martu i aprilu, sva sreća, tokom maja meseca imali smo kiše koje su došle baš u vreme nalivanja zrna, što je značajno doprinelo tome da se poboljšaju uslovi za razvoj roda i stanje useva na njivama. Kada je otkupna cena u pitanju, svake godine ponavlja se gotovo identična situacija. Proizvođači su nezadovoljni ponuđenim, otkupljivači kažu da je to akontna cena i da će, ako se ona pomeri na globalnom tržištu, isplatiti razliku. A suština je u tome da je pšenica berzanska roba i da njenu cenu određuju berze u okruženju, tačnije odnos ponude i tražnje, ali i neki drugi, rekli bismo, psihološki parametri. Pšenica jeste berzanska roba. Pre nego što počne da se govori o cenama kod nas, treba da se ima u vidu, osim toga, i da u svetu poslednjih nekoliko godina postoji hiperprodukcija žitarica, pre svega pšenice. Pa treba imati u vidu i prognoze pšenice u svetu koje su za ovu godinu opet odlične i zalihe pšenice u svetu koje su na visokom nivou. A ono što možemo da kažemo za cenu na domaćem tržištu, to je da oko mesec dana pred žetvu proizvođačima je bilo nuđeno između 16,5 i 17,5 dinara po kilogramu prema podacima kojima mi raspolažemo u udruženju, u zavisnosti normalno od kvaliteta i od vremena plaćanja. Međutim, mali broj proizvođača se odlučio tada da proda. Trenutno deo skladištara plaća akontaciju od 16 dinara sa tim što će konačan obračun biti po formiranju cene. Realno je očekivati da proizvođači dobiju između 17 i 17,5 dinara po kilogramu u zavisnosti od kvaliteta. Naravno, cena će i dalje zavisiti od kretanja cene na međunarodnom tržištu. Na kraju možda trenutno manje bitno, ali tema koja je aktuelna i o kojoj se dosta govorilo jeste način trgovanja. Promenjeni su propisi, čekaju se još neki pravilnici, a naše ratare najviše zanima da li će im sada biti lakše ili teže da nađu kupca i da li će novine doneti i neke nove troškove. Mi želimo da postanemo ozbiljno tržište i godinama se zalažemo za formiranje robne berze na kojoj bi se trgovalo poljoprivrednim proizvodima.
Prošle godine, posle više neuspelih pokušaja, napokon je usvojen zakon o robnim berzama, na osnovu kog će se produktna berza u Novom Sadu transformisati u robnu berzu i taj postupak je trenutno u završnoj fazi. To ne znači da drugi zainteresovani, ukoliko ih ima, neće moći da osnivaju druge robne berze, naravno poštujući zakon o robnim berzama. Ali, imajući u vidu veličinu našeg tržišta, jedna robna berza je sasvim dovoljna ukoliko bude funkcionisala dobro. Najveći pomak u trgovanju na ovoj robnoj berzi svakako je garancija izvršenja obaveza i kupaca i prodavaca, a kao garanciju oni će morati da polože određen depozit. Određeni nesporazumi u javnosti su izazvani od strane nekih medija koji su preneli da je trgovanje na robnoj berzi obavezno za sve koji kupuju i za sve koji prodaju, što naravno nije tačno. Trgovaće se direktno kao i do sada, a za početak na berzi će trgovati oni koji žele garanciju za isporuku robe ili za preuzete uslove plaćanja. Naravno, na berzi će trgovati i oni koji nemaju kupca ili prodavca, a žele da ga veoma brzo nađu. Dakle, nikakva obaveza nije u pitanju. Kao udruženje, mi se decenijama zalažemo za pravu robnu berzu i dobro je da je napokon imamo, a da li će trgovanje na robnoj berzi funkcionisati zavisi od zaposlenih na berzi, zavisi od kupaca i od prodavaca. Naravno, to nešto mora i da košta, tako da će uspešnost funkcionisanja berze zavisiti i od cena usluga i od pruženih garancija. Kada budu objavljeni prateći pravilnici, bit će poznato i više detalja o tome kako će se trgovati žitaricama u narednom periodu.